Gospodo, naš analitič za večeras, legendarni vaterpolista Danilo Dačajko Divić. But your way out of life. Dobro veče, Dačo, dobro nam došao. Bolje vas našao. Evo, nadahnujuće inspiracija, vidimo. Ozbiljna srećan inspiracija. Ti dan policije i tebi da čestitam. Ja nisam služio vojsku, nije što sam bio kratkovid, nego su mi bili zagubili moje dokumente, tako da s policijom nisam imao nikakve veze. A, dakle, ne možeš da postaneš ministar policije? Tako je, ne mogu da postanem. To ti je plus i za ministra vojske i policije. Nisi služio vojsku za ministra policije. Obeležen je dan policije svečanošću na kojoj je Ivana Žigon, čuli smo, govorila o robotima i monstrumima. Ministar Vulin podsjetio na policajce kad su imali kilo mesa, dakle, mali, mali policajci sa benkicom plavom. Ne, volio bi da li oni to vežbaju, mislim, pogotovo ministar Vulin, da li on to stvarno vežba? Ubeđen sam, dan rani, pred ogledalom. Danima, danima. Siguran sam danima da to vežba i... Znaš, nego, liči mi na onog pajaca, ono, mislim, nikog da uvredim, ne da je Bože. Naravno, naravno. Uz poštovanje pajacima. Tako, uz poštovanje pajacima. Ona, kaj je kao marioneta, on je lutak pravi iz pozorišta, vezan i tako ide, tako maršira, tako to držanje. Zato kao, što smo prokomentarisali, verovatno on to vežba pred ogledalom i... Najvoleo bi da samo da mi kaže dakle taj naglasak. Moj pokojni čara, na primjer, bio Čačanin i bio iz Čačka i, ok, dugo je bio živeo u Beogradu, došao kao mali, ali vuko je to tako, ta zapadna Srbija, ovo nešto, između ovo nešto, ne znam između čega je. Ministar je, koliko znamo, iz Novog Sada. Tako je, on je novosadski najmađe. Ja sam 4 godine živeo tamo i znam kako oni pričaju, nemaju veze s njim. Ali on ide na onu catch-all politiku, dakle da pokrije sve. Da, da pokrije sve, da. Da, široko, široko, zahvate široko. Istok, zapad, sever, jug, centralna Srbija. Koliko se ti, Dačo, nakon ovakve proslave dana policije, osjećaš bezbedniji u ovom društvu? Pa vidi, ne znam, da li su ovi momci, kad su otišli kućama, danima imali dijareju posle svega ovoga. Traume, da. Pa traume, to mislim. Meni je glavno neka trauma, kad je trauma, meni reaguje na stomak. Tako da ja se izvinjavam. Videli smo da je nekoliko momaka i devojka iz ešalona u toku govora napustilo pa se vratilo. Jeste, da. I imali su oni grčeve na licu, tako da pretpostavljam da je dijareja bila u pitanju. Ne znam. Ja se samo nadam da... Sigurno, šalim stranu, izviniš da prekrije. Šalim stranu, nije baš da se osjećaš super sigurno u gradu, tako da u nekim mnogo većim metropolama svetskim, gde sam, Bogu hvala, bio, se osjeća apsolutno sigurnije. Što ne znači da naša policija ne valja, nego prosto sistem ne valja. Ne, naša policija svaka čast uz... Svaka čast i moćan, zaista. Ja sam uvijek imao divan odnos sa policijom. Ja da sam policija, nakon ovoga, ja bi bio mnogo brži na pendreku zbog nekih trauma, ali dobro, to sam samo ja. Predsjednik Vučić je prilikom otvaranja dela obilaznice, i upravo sad shvatam da sam izgovorio otvaranje dela obilaznice. Pa čekaj, je li luđe što oni stalno otvaraju neke delove obilaznice ili je luđe što smo mi to prihvatili kao normalno? Pa šta to znači? Otvoren je deo bazena. Samo tu uplivajte, tamo nemojte. Tamo nema vode, a ni bazena. Ma, vidi, oni, ovdje se ne zna šta je luđe. Oni nama već godinama ovaj nas puštaju da plivamo u praznim bazenima i govore na kako je voda napunjena do vrha bazena, kako je voda idealna temperatura, kako su uslovi idealni u bazenu, u stvari u bazenu vode nema. Tako da ne kažem, žedni nas prevode preko vode, jer vode nema u bazenu i mi plivamo u praznom bazenu zamišljajući kako je to sve idealno. A da li se ti raduješ otvaranju dela obilaznice i da li si izdajnik ako se ne raduješ delu obilaznice? Kako nisam, pa svako je izdajnik ko se ne raduje otvaranju. Naprimer, sjećaš da su otvarali autobusku, one u pečurku za autobusku stanicu? Pa su otvarali pešački prelaz i toga se sjećam da je bilo. Ne znam, nekoj beogradskoj opštini. Lift su otvarali, ogradu su otvarali. Tako da, apsolutno, ako se ne raduješ i ne podržavaš otvaranja takvih znamenja tih građevinskih dela, mislim da si veliki, veliki. Jeste, jeste, i mrzitelj. U svakom slučaju, prilikom ovog posljednjeg svečanog otvaranja, predsjednik je prvo obradovao građane povećanjem plate od 710 evra u martu, bake i deke povećanjem penzija u januaru, dobro, ko dočeka, ali nas je istovremeno upozorio na tešku zimu u fazonu ako preživi, preživit će. Pa jel da se radujemo ili da plašimo se od zime? Znači, jedno i drugo, pokriva sve. A ne znaš, rekao, ovo sve zvuči kao 710 evra, šta je rekao, prosečna plata, te penzije koje će da rastu, sve kao štap i šargarepa, to je ono staro. I sad ti juriš tu šargarepu, pa ako dohvatiš šargarepu, ne znam samo šta ćeš, s njom nemaš se greješ, tako da, ne znam šta ti kažem, kako ćemo priživjeti. Šal opet na stranu širenja ovakvog defetizma, mislim, baš ono, stvari ovakvog demoralisanja čitavog naroda, naravno to se radi sa namerom, ali ja prosto ne želim da verujem da će da bude baš tako zla i surova
nova zima, da nas čeka sve to, mada, obzirom da je gorivo na pumpama, koliko, €75, vidi, to u mnogim evropskim, daleko bogatim zemljama nije toliko. Ali opet, ako se ispostavi da ne bude toliko surova zima, zna se ko će biti zaslužan što nije toliko surova zima. Pa, po Bogu. A ako bude surova zima, onda, ne znam sad... Evo slike graška, evo ga grašak, evo ga pasulj, evo ga boranija. Tako je, šećer, brašno. Da, sve ima. Ulja, šećer, bitno da ima šećera, ulja i brašno, ono što nam najmanje treba... To se neka zvalo buš, brašno, ulje, šećer. Pa, ali to nam najmanje treba za ishranu, ali dobro. Ja šećer ne koristim, šta će mi šećer? Ali stvarno, znaš kada je bilo sad ovo, i Maja i ja gledamo sad u kući, pa nama stoji kilo šećera već 10 godina. Ne znate šta da radite. Oboje sportisti, šta Maja ne koristi šećer? Ne, Maja je, što se tiče ishrane, strahovita disciplina. Jel Maja jede meso uopšte? Jede, ali nismo ljubitelji nekog, nismo mesožderi baš, ali ona malo više jede do duše mesa nego ja, ali lepo se hranimo, lepo. Dobro. Ona me naučila da se lepo hranim, ranije sam jeo sve. Ajde, bar neko te nauči da se lepo hranim. Nešto da me nauči. Dakle, kafanski čovek je konačno naučen da se lepo hrani i toga je naučila kopa, normalno žena. Naravno. Formirana je Skupština Beograda, prilično tesna većina naprednjaka i pripadajućih im nenaprednjaka. Što se kaže, imali su igrača više, ne znamo, možda su čak i vukli za gaćice, nemamo te snimke, nemamo snimke ispod vode. A za novog gradonačelnika predložen je Aca Šapić. Dačo, da li bi nekadašnji vrhunski golgeter, verovatno najbolji golgeter svetskog vaterpola, mogao da bude i vrhunski gradonačelnik? Najbolji golgeter svetskog vaterpola je sigurno bio strahoviti igrač. Strašan u smislu pozitivnom, a sad kao gradonačelnik bojim se da ne bude strašan u negativnom smislu. Šalu na stranu i tu, ne znam, ako mu ne bude bio Vesić tu okolo, onda možda nešto bude mogo da uradi, ali bojim se da ga Vesara stari neće pustiti tek tako lako. Čekaj, kako tumačiš ovo što je Vesić, gospodin Vesić, čitao Makbeta, dakle tragediju u kome jedan konkurent za presto ubija drugog konkurenta podmuklo? Je li to slučajno baš Makbeta čitao? Sigurno, siguran sam da nije kod Gorana Vesića ništa nije slučajno, tako da opasan je Vesić i znaju to svi, tako da... Ima, jasni, meni još uvijek stoji u glavi, ono, ima u sportu, izašao bio naslov, naslovna strana sporta, vrlo brzo posle toga, to je 2004. godine, sport je bio ugašen. Kaže, sa Goranom Vesićem iz Crvene zvezde nestalo 15.290.000 eura. Je li moguće? 2004. godine. Je li moguće? Tako da, samo da podsjeti naše drage gledalce, da to je bilo pre, znači, koliko, bezmalo 18 godina. Da, da, da. Skoro 20 godina. Od onda je sigurno napredovo još. No, da li vidi to je. I samo još jedna stvar, opet će da bude trio Mali, Vesić, Šapić, kao i 2004. kad su bili desovci. Da zavoravimo i to. Oni su igrana ekipa. Kako ćemo ako ostanemo bez Čičićića? Da će se primetiti taj... Boga mi, ja mislim da je to gubitak. Veliki gubitak. Ne nadoknadio. Dobro. Opozicije ima dosta u Skupštini grada. Bilo je lepo vidjeti za promenu da neko ne govori i ne misli isto kao vlast. A neko i ne stiže na zasedanje Skupštine isto kao vlast. Neko dolazi ko svi gradskim prevozom. Tako i Dobrica Veselinović, ti si ga pohvalio na Twitteru rečima. Ovako sam ja, kad sam imao 10 godina, išao na treninge sa Miljakovca 2 na Banjicu. Pa je li to kompliment za mladog Dobricu? Pa jeste, pa tako mali, već koristi mu prijatelj na tom. Ima i ranac. Ja sam na tom, ima i vodu u rancu. Ja sam na tom mislio. Čovjek ima samo 41 godinu i prvi put ga slikaju u prevozu. Ja ne znam gde je bilo. Dobro, ali nije nikako zlonamerno sad zezanje, nego je to. Ne, naravno, mislim ništa, ali ja ne volim to politikanstvo, tako da se malo sam se, da kažem, možda za neku grublje našalio, ali nisam mislio nikako. No hard feelings. No hard feelings. Jesi stvarno tako išao na treninge? Zaista, mi smo nas... Gore, mi na Miljakovicu smo hvatali, tu je prva stanica 48-ice, ali 48-ice je stajala malo dalje od bazena. Pa smo onda rađe silazili na Kanarova brdo, gde bi navatali, nahvatali, izvinjam se na izrazu, 59-ku koja nas je vozila do bazena. Ali onda vrlo brzo je došao rat, pa onda puni autobus i ispadanje iz autobusa. Bilo to je jedna lepa avantura. Lepo se preživio. Lepo se živio. Nekad se mnogo lepo živio. E, Dačo, reci mi, ko je to tajna veza između vaterpolista i politike? Ja ne mogu setim da su neki drugi sportisti toliko često uplivavali u političke vode, u kojima često bude i povlačenja, i štipanja, i uvrtanja nečega, možda i više nego u bazenu. Pa znaš kako, mi smo onako dosta naivni kao sportisti, pogotovo u moj vaterpolu. Tako da tu se navrti velika lova, tu je... Nakon, mi smo gradska deca, mahom svi, pritom ne želim nikog ovde da uvredim. Tako da, uvuku nas lako u politiku, ali izgleda nekima, u stvari mnogima se svidi, oni tu ostanu. Meni se baš i nije svidio, pobegao sam, tako da...
Da, ima smisla. Dakle, vaterpolo nije toliko isplati sport kao neki drugi i onda posle vaterpola mora negde da se... Negde, to vam kažem, ne namažemo se mi kroz sport kao što se namažu ovi drugi slovom. Da. Hvala ti lepo i na kraju pitanje od najvećeg nacionalnog značaja. Hoće li na zimu biti grejanja u kafani? Kakva je sudbina srpskog ugostiteljstva? Vidi, Zaki, ja sam prestao da se bavim kafanama jedno skoro 3 godine, ali nisam prestao da idem po kafanama, naravno. Normalno. Obzirom da smo jedna od retkih zemalja gde nije zabranjeno pušenje u kafanama, tako da ćemo se mi grejati na dim od cigareta. Jer ti kad uđeš u kafanu je toliko zagušljivo i toliko vruće da tebi u stvari šta će tebi, ni struja, ni nafta, ni pelet, ni bilo šta, ne moramo da se grejemo. Tako da Vučić ne treba da brine, predsednik Vučić ne treba da brine o grejanju u kafanama. Samo da ne ukida Bože pušenje. Pravilno sam te, Dačo, razumeo. Dakle, Danilo, Dača, Dača i Kodinović i ove zime možemo da pušimo. Dača i Kodinović, legenda. Hvala ti puno. Hvala tebi.